Pozdrav ljudi, Pozdrav ljudi, danas smo na kanalu Srđan Đukanović i danas ćemo igrati Agar.io. I meni opet da mi ne padne kamera. Kako se prepadne kad mi padne kamera. Jaj, da, sad imam coinse i prvi sam level, zato što neće nijedan koji da se pokrene. I zvaćemo se naravno Srki koji u prošlom klipu. Nema toliko dosta klipova, znate koji je razlog. Šta mi je ovako, zašto ovako brzo pričam, nemam pojma, ali nemam pojma. A ne mogu stvarno. Ja ne pričam. Uopšte i ne pričam. Pizala ga. Ajmo slijedim nazad. Op. Dobro ljudi, evo nas nazad. Šta možem opet da snimam. Ajde, i morao sam namjerno se ubijem. Ajde, gličuje previše. Ne znam zbog čega. Jao, meni. Ide bre, igre. Igra teče nama. Znači ljudi, bio sam jednom u top 10. Ili 2 puta. Da, jednom, nisam snimao, baš mi je žao. Mislio sam da snimam, ali kad bi prekinuo, kad bi stao sa igrom, pojeo bi me neko. Bio sam najviše treći. Moram se maknuti od njega. Znači taj ekalo. I baš mene od ovoga. Taj me milijardu puta ubio. Primjer da se zovemo... Da vidim, kako ću ja se zovem, bre. Ja da se zovem... Doge, sad sam pas. Pas koji govori. Idemo bufač. Izvinite zbog zvukova. Ako me ne čujete. Tvoresila su mi se vrata. Zato što je dunuo vetar. Vjetar, ne vetar. Nisam Srbijanac. Jaj. Beži, brat. Aj se prepo malo. Što bi se prepo čepa. Pope. Ne popo. Ne znam čitati. Ljudi, kako ste me vidi? Nema dugo. Šta vas nema dugo? Mene nema dugo. Znači, nemam vremena da snimim klip. Biš. Dobre. Idemo. A zašto smo uradili na bolju? Ili to? Sad ćemo ovih sve da pogubimo. I nije pogubio, bravo. Opet nije pokupio. A zašto se ne pokupljava? I ju nije. Biš, Turke! Nik. Sad će ovaj da ne povede. 67% sam izgurao. To dobro, nisam loš. Znate ljudi kad... Nickname. Baš nik. Znate ljudi kad stoji dugo na zemlji jedna ova obična. Bežim, ne može. Evo dajem taj meni jedan. Neću. Meni šta mi uradi retard. Šta ne ispukao V, a ne mene. Tog VV, 102 nisam pobjegao, dosta mi je nahilo. Joj, meni. Ljudi, možda znate Marka Samardžića, ja ne znam da li sam spomenuo. Ne jesam, možda u jednom klipu. Njega
baš njega. Šalim se, njega sam spomenuo. I šta i ništa. I da sutra moje rođendan. I pozdrav za njega. Šalim se. Ajde da igram ovo razbor sistem. Znači ljudi, ja volim da snimim unapred. Znači ja snimim unapred, samo izbacam klipove. To vam je to. Ali nekako onda nemaš osjećaja ako imaš YouTube kanal. To ti je tako. Mislim ja koliko imam subscribera, to ti isti osjećaj. Ali dobro što, dobro i to. Bolje što nego ništa. Bolje 8 subscribera nego 0. Znači ljudi još mi nije stigao dron. Po godina je, čekam, šalim se. Od 22. govnara čekam. Od 22. februara ja čekam. Dronić moj. Moj dronić. Dronić. Predlažite mi kako vas se zovem. Mislio sam Srki Pro Crafter. Ne znam, da. Ali zašto? Ne, mislim ja sad za ovaj YouTube kanal. On će ostati Srđan Jukanović i tačka. Mislim promijenit ću jednog dana. Kada je to, nemam pojma. Stvarno promijenit ću jednog dana i ovog kanala ime. A za moj novi kanal, kad ću da počnem da snimam na kompu, vidjeli ste, u stvari niste vidjeli, možda jeste. Ja se ne mogu sjetiti da li sam izbačio taj klip. Kad sam rekao zašto ne mogu da snimam na kompu. U šta ovo piše? Zvučice. Da mi je zbog telefona. Ispavio sam ne brže. Bedi. Noob, baš noob moj. Nooba veći od pro. Da, ja sam inače pro igrač ovdje. Ja sam uvijek bio prvi, sad sam prvi, kao što vidite. Adam bro. Pozdrav se Adam bro, za Adam bro. Lik je ekstra. Pa kako se vrena? Kako se vrena, nisam loš. Da li da pucam ovog lika? Jaj meni. Snimam! Čisto da znaju da mi ne ulaze u sobu. Joj, Sergio. Kakav Sergio? Mrš Sergio. Sergio, iš. Joj, pis. Ti mačka. Sergio. Ne. Vidi budale, sad će ga ovaj posio. Šta ja tam kažem? Pišite mi da li hoćete Happy Wheels. Sad ovo kad snimim, onda ću ja snimim i Happy Wheels. I ne mogu da snimim pravi Happy Wheels. Nemam pojma zašto. Ljudi, meni je malo ušlo sadlo. I to je to sve bilo za epizodu. Vidimo se sljedeće. Peace!